Videli ste kako se ne poštuje zakonska procedura, kako se ne poštuju dokumenti po kojima bi trebalo da ova skupština radi. Mi smo predložili izmenu dnevnog reda u najboljoj nameri kako bi se pre svega usvojio zapisnik sa prethodne sednice, a potom predložio i izmena poslovnika o radu skupštine. Nažalost, ti predlozi nisu ispoštovani, trenutna skupštinska većina je to preglasala, tako da mi smatramo da ovaj organ, ova skupština, ova institucija ne može da radi mimo zakona, ne može da radi mimo statuta, mimo poslovnika i u takvim uslovima mi ne želimo da radimo i zato smo napustili ovu sednicu. Ja se zahvaljujem svima i izvinjavam što je moralo do ovoga da dođe, ali opet ponavljam, mi pod ovakvim uslovima nećemo raditi. Sada uradili je direktno napuštanje sednice jer nisam dobio reč jer je prekršen član 66 poslovnika koji kaže da bilo koji akt koji predstavlja kršenje procedure poslovnika predstavlja i kršenje poslovnika. Prema tome, po članu 66 ja nisam dobio reč i smatram da je ovo pravni nonsens i pravno nasilje i zbog toga smo morali da napustimo sednicu.